u ovoj situaciji ko je taj koji će dati gol u Srbiji? Nemaš ti Nišu Mihajlovića, više nemaš ni Kolarova, prekidi, ne znam, ne bih baš da stavim ruku u vatru da će doneti neke rezultate na znači mora iz igre. Loptu. Onda čini mi se da je stvarno opcija da taj koji igra sve bolje i bolje igra nestvarno. Znači, ovaj gol iz trka sa šutom tamo, to stvarno runi. Mislim, neverovatno što je uradio. Ali bez obzira na sve, Mitrović ima jasan status u reprezentaciji. Nema tu spora. Mislim da je samo stvar šta poručuješ ako ti igra igrač koji apsolutno ne igra u svom timu. Koji igra poslednjih 10-15 minuta već koliko meseci unazad. Šta je poruka koju šalješ ostalima koje zoveš? Šta treba da uradiš da bi ušao u tim, tačno? Ono što je ključ cele priče ovako, Pixi ima čist račun, dakle ovo mu je prva utakmica, nema ništa iza sebe što može da bude dužan samo ovome jer me 3 puta izvukao na utakmicama i tako dalje. Dakle, može da krene od nule. Imaš generalno 3 kriterijuma po kojima možeš da gledaš. Prvi je uklopivost sa ostatkom ekipe i Mitrović je tu već pokazao. Međutim, problem sa Mitrovićem kao odnosno njegova uklopivost povlači za sobom neke druge stvari da moraš drugačije taktiku da praviš. U suštini, sve se svede na to da tebi ne može da igra u isto vreme i Mitar i Sergeja, da to ima smisla. Sa druge strane, drugi kriterijum je ko je u dobroj formi, jasno je ko je u dobroj formi, to smo već konstatovali. Treći kriterijum je ko je najtalentovaniji, ko je najbolji fudbaler među njima trojicom. Mislim da tek oko toga najmanje dileme ima. Dušan Vlahović je daleko najtalentovaniji od njih trojice. Dušan Vlahović je jedini od njih trojice koji stvarno ima kapacitet da igra u top 5 klubova u Evropi. 6 velikih klubova u Evropi ima. Videli smo da Luka Jović ne može to. Dakle, Luka Jović je igrač koji može da igra sigurno u ovom trećem ešalonu, Eintrachtovskim klubovima. Verovatno može da igra već sada i u ovim klubovima sledećeg nivoa, znači neki Milan, neki Arsenal. Ali Luka Jović ne može da igra za... To. Luka Jović ne može da igra u Realu, u Barceloni, u Bayernu, u Parizu i u 2 manchesterska kluba. Vlahović može da igra i to može da igra večeras. I o tome se radi. Jedini razlog zašto ne može da igra recimo u nekom Bayernu je što tamo postoji neki Lewandowski ili što ne može da igra negde drugde, ali ja ne vidim zašto recimo ne bi mogao da igra u prvom timu Uniteda u ovom trenutku, gde nije rešeno pitanje devetke.